Preostalo je svega par dana do 1. septembra kada će školsko zvono pozvati učenike u školske klupe. Da početak ne bi bio stresan, na vreme treba obaviti nabavku neophodne opreme. Kako smo se i sami uverili, u dobrosnabdevenim papirnicama i knjižarama u Šidu za sada nema veće gužve. Kao što vidite, gužvi ih nema, a roditelji su krenuli onako u manjim količinama, kako da kažem, a gužvi nema. Šta kaže iskustvo, da li oni čekaju početak školske godine ili nabavljaju i ranije? Verovatno da čekaju početak školske godine da vide šta im treba. Evo, kada su u pitanju školske torbe, peretonice, kako se kreću cene? Pa rančevi se kreću od 950 dinara do 5200 ove kocke. Peretonice su od 800 pa nadalje pune, što su povoljne, sveske su od 20 dinara pa do 250-300, zavisi od da li je meki povez, tvrdi povez. Uglavnom ponuda je jako dobra. Da, ima svega, sve smo se pripremili, mi smo se pripremili, sad čekamo mušterije i to je to. Ako niste upućeni, donosimo cenovnik iz obližnje papirnice. Olovke se kreću od 20 do 80 dinara, tempere od 260 do 550, vodene boje od 160 do 430, dok ćete za blok za crtanje izdvojiti 80 dinara. I predškolce valja pripremiti. Tu su mini table po ceni od 1150 dinara, računaljke od 250, mali rančevi za devojčice i dečake sa raznim motivima, a i izbor zepica je veoma dobar. Cene se kreću od 990 do 1800 dinara. Onu poznatu frazu, koliko će polazak u školu vašeg đaka opteretiti porodični budžet, ovog puta izostavljamo. Za mališane će školske torbe biti dovoljno opterećenje.